Dobar dan ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Sedmen Gaming Niša. Danas igramo Minecraft parkour staza. Znači to je jedna parkour staza. Skinuo sam je sa interneta. Znači, znate malo da se napravim u parkouru. Ne igram ja tu stalno, znate onih epizoda Skywars kad igram se razom. Malo sam se naučio, pa da probam jednu stazu, evo ja ću da snimam o tome. Znači, evo, da imam neki dobar lijep. Evo, vidite, imam lijep. Se prepa sigurno da je mogu. E pa dobro, ovo je neki nivo 1. Znači, nije teška staza, jer sam pokušao da pređem. Trebalo mi je 5 puta, znači iz 5. pokušaja sam uspio da pređem. Staza ima, znači 7 nivoa, 7 je najteži, evo je treći. Ovdje izgleda da je kraj. Sad kako ćemo ovdje. Moram da skoči, samo smo uspježbe. Evo ga, ovo je drugi put kako uspijem da prelazim ovo. Nadam se da neće biti više puta. Samo moram nam gore kad se pođem da trčim, da se zaletim iz jednog trčanja da skačem. Idemo. To smo sam. Evo, stigli smo. Znači, evo ga, stigli smo do 4 nivo. E sad ne smijem da omašim, dole ću da upadnem, neću moći da izađem, vidite ima neka rupa. Moram da skočim gore. Evo, već lako. Teško toliko, dobro. Možda nestane. Evo ga, nivo 5. Sad ćemo ovdje kroz vodu da siđemo. Ups, evo ovdje. Normalno, mogo bih ja sada otrčim pa tamo. Jao, lala. Mogu bih ja sad tamo da otrčim, a da skočim lepo, ali neću, ne bi bilo to. Samo je malo vidjeno. Tako. Ima ponovo. Dalje za to. Ovo je nova parkour mapa. Baš je lepa, dobra. Opa. Znači evo imate ovdje neki prolaz. Gore imate neki prolaz, a imate i zaobilazni put. Ne znam, zaobilazni put mi se delo nešto teže, šta ima već. Možemo da je pređemo, samo polako da se spirim. Idemo lagano. Ako očekujete od mene da idem... Ako očekujete od mene da idem lakšim putem, neću, baš neću. Ima da idem težim. Vidite, dosadno od mene. Evo ga. Sve isto sad malo da pređemo. Znači ako biste, ne znam kako biste vi, ostavit ću vam u videu kako ćete me oceniti kao parkour majstor u ovoj epizodi. Dobro, ja možda sad imam malo tremu pred video, ali... Znači ovu mapu sam uspeo samo jedan put da pređem iz 2 pokušaja. Iz 2. Teško je. Evo vidite, tu vidite selo. Seljaci zaberadnje. Ne! Ponovo! Daj, viš, daj. Ljudi, nakon svih ovih silnih pokušaja. Znači, ja sam morao da presečem malo video zato što znate da nam ono ne bude dosadno. Ovo je već... Znači, od isečka sam probao 4 puta da pređem ovo i nisam uspio. Ali evo ga, na kraj sam uspio. Sad ovdje malo zavrzlama, staklo. Mapa je teška, nije laka.
da igramo ono kao što Serbijan igra, ja bi je prešao. Šta je ono teško? Ništa. Ako on sebe smatra parkour majstorom, ja sam kralj Minecrafta. Tako. Sad malo ovdje, da ne upadem u lavicu, evo ga, prešao sam. Opa, penicu gore. Znači, ovo je već 7. dan. A evo, da ovdje počinje teško. Opa. I opa. Mislim, tako je pisalo u mapi, ali meni se čini da ovo nije toliko teško. Šta je to bilo? Činilo mi se nešto. Ovo se mnogo brzo lomi. Nisu ovo jaja onih srebrnih ribica, ne znam, bežim. Ajde, uspi, ne! Nema vezi, ponovno. Lako da se smirim. Moram da se obuzim, čekaj, imam još odavno vidim. Dora, nije, ozbiljno. Nema veze, sad se pojavljaju zveri pa malo da me zaštiti, ajde. Žurimo. Evo ljudi, ovo je po 3. put da pokušavam ovo da preskočim. Sad ću uspem sigurno, samo još malo se počnem. Pozadi skači. Tako. Znači ja sam malo probao, sad nemam ništa. Samo sad vidimo šta je ovo. Znači sad ovdje. I ovdje. Dobro. To što se tiče. Dobro, mogu... Neću. Mogu kad tu se tiče. Lele. Rupa bez dna. No, to. Sad polako tu gore. Polako. Polako tako. Tu, evo, vodica. Vidite, evo ga kraj, bližim se. Tamo ima neka pruga, tu su kolica. Nešto mi je igrica zabagovala. Malo pre sam vidio kolica, a sad nešto, ne znam. Nema veze, recimo. To. Opa. Trenutak istine. Dijamantski začarani mač. Vidi ovo, čoveče. Vidi ovo. Šta sve tu ima, čina mapa na 13.25. Čekajte. Ne, nije to. Upicije. Samo malo da se sjećam. Dođi vam. Opa. Umro je na mjestu. Daj malo ovi paučići. To vam. Lele, upališ me. Lele, nemoj da izgorit, molim. Ajmo. Tačno u centru. Čekajte malo kripera da sve pogledam. Ovo njih. Dobro, njih neću da diram. Ma dajde da vidim kako će on da reaguje. Vidite da beži sa gori, haha.
Dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. To je to, ćao.